Najavio sam pre PP-a, ušli smo u novi dan. Davos očekuje jedna igra u kojoj treba da ove tri divne dame izdrže nešto što je stvarno jako teško i vrlo neobično. Rade Ćosić će pokušati da ih zasme, to jest nasmeje, ali da bi ta igra bila, kao ispred to, još teža, molim vas, dragi dame, da popijete tu vodu, to jest da napunite usta vodom. Odma? Da. Ne da pijete, nego da vam ono kao budu puna usta vode. Kao kad pereš zube. A, to. E. Sad, Rade, dobroveče. Rade, izvoli. Ovo nije kraj. Ovo nije beton. Ogi, pridrži beton. Gde stojim? Gde hoćeš? Kao pokušao sam još. Ništa. Ja ću ispričati jednu kratku priču. I koja prva pljune? Koja prva pljune? Ksenija, polako. Evo ovako. Idu dva monaha. Moram ponovno. Znači, nisu još krenuli. Faktički stoje ovaj stariji monah, ima malo dublji glas. Kaže ovom mlađem u fazonu kao, gde ćeš? I kaže, sad ispada mlađi ima dublji glas. Obojica imaju dublji glas. Duboki glas. I kaže ovaj stariji mlađem, kaže, gde ćeš? Kaže ovaj, idem s tobom. Kaže, zašto? Kaže, hoću na put hodočašća da ja budem kao što si ti, tako visoki, da imam dubog glas. Ovaj kaže, pa već imaš dubog glas. Šalim se, ne bit. Ovo nije priča. Kreću dva moja, uglavnom, ajde da vratim negdje na trećinu. I sad kreću na put, razumiš? Na slučaju na progutao. Sine, ne sme to. Okay. Mora je napolje. Ne, da, mora je na, da. I mogu kaže... Nešto bude topla. Kaže ovaj monah, ovom drugom, ništa, idemo, kaže, ajde. I krenuli oni tako putem i nađu na jednu kućicu. I kaže, ovaj, hoćeš da svratimo tu da ovako ima ženu ovaj tu u toj kućici kao Ivan ovako. I kaže, primetio na prozoru. I kaže, hoćeš da svratimo kao, ono, ja znam ovu ženu, lepa je, udomiće nas, ugostiće nas, bit će nam super, znaš, napravit će nam, ne znam, ne da sa šljivama ovo ono, daj da prenoćemo tu. Kaže, ovaj, ajde. Stari i mlađi. Kaže, mlađi, stari, ajde. Sednu oni, uđu, to jest, prvo kucaju, da. Kucaju kao i ovaj otvara, kao, e, gde ste starac jedan i kaže, gde ste ljudi ovo, ono, ajde, uđite slobodno, kao, vi ste monas i sve super, uđite. Kaže, ajde. Ništa, oni ušli, kaže, ovaj, ništa, ja idem na počinak rano, sutra moram da hranim ovu životinjice ove male, domaće, živinu, znaš. To. I kaže, ajde. Ništa, oni, ovi legli, kaže, si tele nešto sa njim? Ne bih. Znaš priču? Kako da znam ja, ja sam ti. kaže ovaj prvi monah, aj sad ćemo izvati monah 1, monah 2, ne mogu kao ovaj stari imać. Monah 1 kaže, hoćeš mi da legnemo, kaže ovaj, ne. Vidi ovaj zlatni pehar, vidiš ovaj čovjek što nas je ugostio to, ima zlatni pehar. Jel ti to nije sumnjivo? Kaže, pa jeste. Sad ne znate ko s kim priča, nije bitno. I kaže, ajde, nema veze, zapamti ovaj zlatni pehar. Krenuše oni ujutru, probudili se, ono, u ranu zoru. Ovi nisu ni popričali sa ovim ljudima, razumeš? I došao ovaj, pipi. I kaže ovaj, jesi vidio zlatni pehar? Kaže, jesam. Pokaže mu zlatni pehar. Kaže, dobro, ništa, ajmo da legnemo, ajde. To je sad bio seljak. Nisam samo rekao da se on pojavio. Nebitno, on se pojavio jer je njegova kuća, razumeš, Sanja? Ne možeš tako da, brate, preskačeš nelogične delove. Nije bitno. Pa ne možeš, Sanja, da progutaš, majku. Prespavaše oni. Sanja, ostani u igri. Prespavaše oni. I kao, ajmo, idemo dalje, ajmo. Jel završeno hodočašće? Kaže, nije. Kaže, jel možeš samo mi kažeš koliko još imamo? Kaže, oj, ne znam, nemoš to da me pitaš, ti si mlađi, razumeš. Kaže, oj, dobro, ajde, mislim, okej. Okay. Vide neku drugu kuću, nisu prošli ni 100 metara. Znači, ovo je bukvalno ono, na 100 metara se šete se u krug, u stvari, znaš ko, hodočašće u krug. I kaže, ovo, je li ovo hodočašće u krug? Kaže, ovo, e, upravo si mislio na ovo hodočašće. I tako je nastala Vatikanska trka. Šajem se. Ovo se ne izmislio. Rade, majke, ja ne znam šta...
Ali nije gotova priča. Šta nije gotova? Ne, ajde samo da skratim. I ovaj kaže, ostani Sanja, ostani. Okej, Sanja, okej. Evo, gotovo 30 sekundi. Sanja ispala, ostaje još samo Ksenija. Čizoba, nisam se... Zakašala si se. Ima jedna rima od mimika. Kaže, ovaj... Da samo da... Aj, molim te, okej, nema problema. Šta sam ja ispala? Ispala? Pa, mislim... Pa popi ponovo. Znaš, ne mogu, šetaju me, levo, desno, napete su, ali da. E, i sad, nebitno. I ovaj kaže, dobro, idemo u drugu kuću, vidiš ovo dete, u toj drugoj kući ima dete, razumeš, Ksenija? Sad Sanja ispala, ništa. Nisi, ostaješ. I prate, ovaj kaže, dobro, ništa, ovo dete, super, meni dete, ovo ono, kaže, zapamti ovo dete, razumeš, bit će ti na venčanju. Razumeš, vrlo bitan čovjek, razumeš? Nebitno. Oni tu izađu i prolaze pored neke stare crkve. Sad baš pričam brzo. Odlično. Baš si ga ubrzo, brate. I ovaj dođe i kaže, slušaj, prijatelj. Sve smešnije. Jel vidiš da je, jel vidiš ovu ruševinu, razumiš? I ovaj kaže, vidim. Uzmi, baci kamen, baca kamen ovaj hodočasnik, to jest monah jedan, sa dubokim glasom, ali manje dubokim nego ovaj. I dođe ovaj i kaže, stari. I kaže, jel se sećaš onog pehara? Kaže, sećam se. Kaže, evo vidi. Što si ukrao, kaže? Pa zato što sledeće veče bi došla ova milicija. Razumeš? I uzeli bi pehar. Tako da sam ga ja ukrao. Ja sam spasio čovjeka budućnosti. Kaže ovaj drugi, wow, super, hoću ja postati kao ti. Super, imaćeš ti pehar, ali nije to bitno. Nećeš ih zadržati, sve ćeš ih vratiti nazad. A slušaj ovo, da li si možda sad video ono dete? Kaže, jesam. Pa ja sam ga ubio. Kaže, zašto si ubio dete? Kaže, zato što bi to dete postalo ubica. Rade, pokidao si ovo. Gotove su! Čekaj, ili imate još toga da kažem u ustima? Vi pijete! Dospe. Ne, ali molim vas aplauz za Radeta. Pokidao si Rade. Sanja nije mogla da izdrži. Ivana je bila na ivici. Ali ja ti se... Ja totalno ravno. Čekaj, ali realno da se nismo nasmejali? Pored tebe, takvog čoveka. Ništa, ja... Zato što si Rade izmislio priču. Ne, nije izmišljena priča. Ne, on je rekao da je poučna priča. Poučna je priča. A šta je Sorica Kri? Šta je naravoučenije iz ove priče? Naravoučenije je da ono što vidimo u stvari, ako neko radi neko zlodelo, kao što je ovaj monah ubio dete, koje bi postalo ubica, ali on je to znao, mi to ne možemo da znamo, nažalost. Poenta je da nekad loše stvari izgledaju loše, a u stvari su možda dobre za naredna pokoja. Pa mu i talenu da vidi. Ali čestitam ti na ovo... Evo, izvoli, ovdje te čekaju, hvala ti. Tamo možeš izaći, da. Hvala, pokidao si. Mogu i ja da probam. Mogu i ja da probam. Možeš ti da izaseneš? Ajde, popite vode. Ajde, proba reda. Samo jedan tešart, ajde, popi malo vode. Ali ne znam da li ovo radi, rekli su mi da radi. Jeste popile vode? Jesu usta, da kažemo, puna. E, kažu da ima jedna reč, kad kažeš svi se nasmijali, nije u suštini nije smešno. Brašno! Ništa, a? Ej, jed... Ništa. Ja nemam šta da ti kažem. Ne, pozivim, samo ne znaš šta da kažem. Posle ovog ludila nema majke mi, šta god da kažem, slabo je. A, kažem... Ispričaj onaj tvoj lepi vic. Koji vic? Pa ono, tvoje. Pa ispričao sam ovaj, baš smešan bio na početku. Ali sad nemam drugi. Pa mogu da vam dam jedan onaj vic, eventualno... Evo imam baš vic. Isto je glup, izvijem se, mala psovka. Ide Mujo na posao i vidi Haso stoji na vrh zgrade. I kaže, šta radiš? Kaže, hoću se ubijem. Kaže, što? Ma, kaže, brate, davno mi snajper razneo, testi se dole, nemam ništa, sve mi skoro, nemam ništa i živio sam tako godinama i nema svrhe da živim. Kako je? Kaže, brate, razumijem te, majke, baš mi je žao, ali te potpuno razumijem jer čemu stvarno svrha. Brate, mnogo mi je žao i te razumijem. I ode na posao i vraća se posle 6 sati, ovaj dalje stoji na vrh zgrade. Pa kaže, pa ti, brate, nisi skočio još. Pa kaže, nisam, brate. Pa što? Pa nema muda. Dobra, ali se ne vede da smo prste. Okej, devojka, pauza za devojka, za kurikanke.